I ćao drugari, dobrodošli. Danas za vas imam predloge šta to možete nositi ove jeseni i zime. I krećemo sa prvim outfitom. U pitanju su tema pantalone i tema top koju ste mogli da vidite u prethodnom videu i Nuiki čizme i ovaj stari, prastari blazer sa YesStyle. I to je otprilike to. Imamo te brown kombinacije, debele pantalone i prosto sve šta je ove sezone u trendu. Dodajemo u moju brown Patricia Pepe torbu koju ćete da vidite u skoro svim outfitima, jer mi boja potpuno paše ovoj sezoni. Ups, pravit ćemo se da nismo vidjeli ovo, ne znam ni odakle mi je upaljač. Zavrnemo malo rukave jer je sam ipak u San Diego i jako je toplo i to je to od ovog outfita. Također je Anastasia approved outfit. Zatim prelazimo na ove detske pantalone koje sam triftovala. Također imamo ovu balari majicu i na sve to ćemo da dodamo ovaj moj prastari YesStyle electric grandpa blazer. Totalni hit ove sezone. Naravno, Azijeti to uvijek prave da meni bude kratko u rukavima i u dužini, iako je L veličina. Ali šta je tu, mislim da ipak mogu i dalje ga nosim, da ne izgleda presmešno. Zatim dodajemo ove Chocolate Labrador Ankle Bootce i to je to. Nešto mi fali. Šta mi fali? Fali mi torba. Uzimamo istu torbu. Naručila sam Coach New York Brooklyn. Coach Brooklyn torbu koja mi se mnogo, mnogo dopada, ali će mi stići za nekih nedelju dana i nisam mogla da čekam na nju, tako da šta vam je tu, gledat ćete ovu malu torbu kroz ceo video. I to je to, prelazimo na nešto sljedeće. Gap wide leg pantalone kupljene ovog leta i običan turtleneck. Dodajem ovaj blazer sa ovim patchy rukavima koje iskreno obožavam. U pitanju je dobra veličina i dobra dužina rukava ovaj put, jer nije made in Korea, China ili šta god. Zatim dodajem ove Zara ankle boots-e koje imam već 3 miliona godina i moju torbaš torbu. Ne znam zašto nisam otišla sa onim čokoladnim labrador čizmama ili crnim čizmama, mislim da bi mi iskreno bolje išle, ali šta je tu je, ostao mi je konac pozadi. Tako da, eto ga, to je to od ovog outfita, ništa specijalno, jedan klasik, meni se dopada, bolje bi bilo s crnom obućom, idemo dalje. I ovaj video počinjemo zakopčavanjem šlica, dodajemo ove over the knee boots-e Steve Madden, i šta mi još fali, neki džemper, šta mislim o tome, etno džemper, etno suknja, skoro sam neki etno vibe. Evo ga, ovo je moja Jalize kardigan koju iskreno obožavam, ima jedno 7 kila, ali nema veze, vredan je sjebavanje moje kičme jer je toliko boho prelep i izdvaja jako puno pažnje. I dodajemo istu torbu, mislim da se ovog puta i torba i obuća na pravo mesto. I kažem, to je to, ovo mi je jedan od omiljenijih outfita, iskreno, baš mi je ono hot. Čak i s tom belom košljom, baš mi se, sve mi se sviđa, svaka čast Jovana, svaka čast, prezadovoljna sam svojim outfitom. Idemo sad na nešto sljedeće. I ovdje sam pokušala da budem mnogo cool sa ovim jednim dijelom uvučene košulje. Ja se zaista mučim s tim da to izgleda cool i normalno. Ops, Anastasija, ubit ću te. Steve Madden čizme, inače Sisley je suknja, triftovana je. I dodajemo ovu rockerku Levi's, Levi's, zavisi odakle ste. I to je to, ovo je kao malo edgy neki fazon, tu sam nešto kao pokušala da budem urbana mačka, ali ne ide mi nešto od ruke. Sve u svemu, to je to od ovog outfita. U principu je cool, kažem, eto, samo da sam tu košulju malo bolje upasala. Nisam se baš prošla s njom, ali izuzev toga, dobar pokušaj Jovana, vidim dobru ideju. Zatim prelazimo na ovu suknju koju iskreno obožavam. Nosila sam je na 50 načina i spremit ću vam video da vidite koliko je inspirativna. I dalje imamo iste čizme, Retro Recycle. Ne možemo baš imati za svaki video sve drugačije. I imamo ovaj džemper sa Fashion Hunter-a koja mi se iskreno jako dopada. Skoro je onako macasti i vunen i super. I dodajem ovu moju torbar torbu. Naravno, šta ste drugo očekivali da ću to dodam uz ovaj outfit. Iskreno, sviđa mi se ova bjela suknja da se nosi i leti i zimi i nekako mi se savršeno uklopila ovaj outfit. Idemo dalje. I evo me ovdje ovim čokoladnim pantalonama koje nisam nosila na 500.000 godina. Ne mogu da verujem da sam stala u njih. Svaka mi čast. Uz njih ćemo da dodamo i naravno, zar ste očekivali bilo što drugo od mojih novih Chocolate Labrador čizama. I šta mi još fali?
Šta mi još fali? Fali mi blazer. Koji ćemo blazer da dodamo? A nego, šta nego, čokoladni Bershka blazer. Ovaj blazer je takav hit bio pre 2-3 godine. Mislim da je i dalje vrlo, vrlo popularno da se nosi ova fake koža. Nisu baš identične boje, ali mislim da nije strašno. I verovali li ne, promenila sam torbu. Bravo! Evo mi ovde sa Coach belom torbicom. Mislim da se ova torbica odlično uklapa sa belom majicom i nekako mi onako... Ti beli aksinci su baš onako kako treba. Sviđa mi se što sam zadržala tamne cipele, tako da to je to. To je to. Idemo dalje. I ovo je Chickfish komplet. Čudno mi je da ga nosim, posljednji put sam ga nosila kad sam bila trudna. Ko je to? O, mali uljez je ušao u sobu. Dva uljeza imam i ništa, uzimam ove Zara čizme, vrlo su seksi i to je to od ovog komada, dodajem moju Demelier torbu, možda sam mogla da uzmem neku jaknicu, ali eto nisam, sve nekako u mojim nude tonovima, opet sam ja, mislim da me prepoznajete u outfitu totalno po ovim nijansama. I bliđamo se kraju, zatim imam ovu moju prelepu Free People torbu, op, malo smo se zaneli ovde sa džuskanjem, toliko je onako boho ili pršava da obožavam da se vrtim u njoj. Dodajemo brown čizme, jer mislim da baš cool idu na ovu salmon, odnosno losos boju, ne znam nikako da je nazovem. Naravno, somot je vrh da se nosi na jesen i zimu. Negde sam iskupala u Stradivarius jaknu, u pitanju izvrnuta koža i mislim da će super da mi legne ova sezona jer je sve u vidu izvrnute kože i u vidu te tamno brown, tako da sam u totalnom trendu ove sezone, iako većina stvari koje vidite su užasno stare, ništa novo nisam kupila. I to je to, dodajem ovu malu moju torbicu u kojoj ne može apsolutno ništa da stane, ne osim novog telefona i ništa drugo. I to je to. Mnogo je slatka, super za grad, super za posao, super za sve. I da li je ovo poslednji outfit? Nije, ali smo blizu. Opet imam ove iste triftovane pantalone, majice sa AliExpressa, ima isto jedno 3000 godina. Ajde da malo izbacimo nakid, da ne bude da sam totalno zaboravila na to. I to je to, malo mi su mi dalje te snikave, ali idemo ka tome da skinem taj šlav, dodajem kaubojke, jer mislim kaubojke su kao u trendu, nisu u trendu, nisam više ni sigurna, sve u svemu nisu loše. I dodajem ovu zmija jaknu, nju sam triftovala u second handu i mnogo mi se iskreno dopada ova jakna, užasno je lagana, kožna je, baš je vrh. I dodajemo torbu. Ovu torbu obožavam, također sam je kupila na Pošmarku, polovna. U pitanju je maž, obožavam rese, super hit ove sezone i ovo je moja boja godine. Ova maslinasta, sage, ne znam ni kako je zovu, fenomenalna kombinacija. Što se tiče ove jakne, znači toliko je cool, ima toliko lepe dugmiće, ima toliko lepo zakopčavanje, mnogo je interesantna. I to je to od ovog outfita, pogledajte dugmiće, preslatko. I idemo sad na poslednji outfit, preposlednji outfit, poslednji outfit, nisam sigurna. Opa, evo nas ovde, vrištimo od trenda, imamo pod košulju, zatim smo uzeli ovaj bordo džemper, svi pričaju o bordo, oxblood i vidite šta sam našla. Kupila sam ove kao muljusice, totalno su plastične, živo nisam da će da mi se smrde noge u njima, molim Boga da ne smrde. I ista torbica i sve u tom nekom bordo duhu, totalno ono jedan trendy outfit, nema šta, mislim, lerovanje, totalno sve cool. Imamo još jedan outfit, wow! Opet sam našla ove stare kožne pantalone, Anastasija razbija nešto u pozdini, ne znam da li možete da vidite. Ovo je moja Free People Anthropology jakna, ja se izvinjam, cvetna, mnogo lepa, mnogo mi je teško da stilizujem, ne znam zašto, i dodajem ova Zara čizme i ovu torbu koja je totalni promašaj za ovaj outfit. Znači, ovo je ono, kako ne trebate da se obučete u proseku, iskreno, ovaj outfit mi se ni malo ne dopada, ali šta je tu, ajde, kad sam se već istimala da se presvučem na 25 stepeni ovde u San Diego, red je da vam ga pustim. I to je to bilo od mene, drugari, nadam se da vam je bilo zanimljivo. Ćao, do sledećeg viđenja.